Srećna Nova godina! U prvom ovogodišnjem izdanju emisije Život u trendu za vas imamo nešto sasvim ekskluzivno i praznično, božićno. Idemo na Kipar u posetu kod Romane i Potosa. Ovde ovo je njegova kuća. Bravo, Snežana! Zabranjeno pipanje. Ovo je za best baby, yeah! Da sam ja ljubomornija. Ne, nema ljubomora. Sam mnogo ljubomorna. He's the chief of the family. Ovo je jedna od lepših plaža. Evo nas na Kipru i ovaj znak bi trebalo da pokaže da ćemo upravo da se susretnemo sa jednim advokatom. Evo, ta pravda je prisutna i te Terazije. A evo, u kući iza mojih leđa živi ugledni kiparski advokat Fotos Pitagis. Srpskoj javnosti inače poznati kao verenik naše poznate pevačice Romane. Pa da vidimo, možda ćemo i nju da zateknemo ovde. So how are you, Fotos? Kako ste, Fotose? Jako dobro, a vi? Savršeno dobro, pa kad vidim koliko je lepo vreme, a kraj je decembra, napolju je oko 22 stepena. Da, čak ni ovde nije toliko uobičajeno da je tako toplo, ali ove godine je stvarno fantastično. Kao što vidite, bližimo se Božiću, a nosimo samo košulju. Molim te, mogu li da se poslužim jednom pomorančom? Je li ovo drvo pomoranđe ili mandarine? To je u stvari mandarina. Znači, neverovatno, u sred zime mandarine, pa ovo je prava primorska klima. Da li jedete ove mandarine? Naravno. Znači, sam ih uzgajaš. Ne moraš da ideš na pijacu. U stvari, moji baštovani se time bave. Nemam pojma kako se gaje mandarine. Da li ovde živiš ili ti je ovo vikendica? Živim ovde, ovo je moja baza. A odavde sasvim lepo možemo da vidimo i more. Da, ovde je more Aja Nape, najlepše plaže na Kipru. I čitava zona. I kao što vidite, imamo predivan zalazak sunca. Da li je Romana tu? Da, unutra je. Sprema se. Hajde da idemo da iznenadimo. Let's go. Gde je prelepa Romana? Evo je. Ela ku glamu. Kakva glamurozna dama. Hvala. Znači, ovo je taj kiparski način života. Jeste, drago mi što ste došli, zato što svi misle da ja živim ovdje, ali da znate kako je kad sam ovdje, kako provodim vreme. E pa dobro, to će upravo i biti tema ove emisije, da vidimo kako izgleda i stil života ovde na Kipru, šta radite kad ste ovde i da malo bolje upoznamo samog Fotosa o kome su se pisale uglavnom neke, da kažem tako, kontraverzne priče, pa eto da ga upoznamo na licu mesta i da nam ti malo pokažeš kako izgleda Kipar istini za volju zimi. Ajde, ja volim Kipar zimi zato što je mnogo mirno i što mi je potrebna ta opuštena varijanta, pošto je leti ono puno ljudi i umorim se od toga, znači zimi Kipar ima nešto specifično, ako bar za mene. Nadam se da će i za vas imati. Ljubi mi se, noća se nikad više.
Foto se ovdje u Paralimniju, radiš kao advokat. Da, ne samo u Paralimniju, već na čitavom Kipru. Ovo je vaš porodični posao i tvoj otac i brat su advokati. Da, moj otac je jedan od prvih advokata u ovoj oblasti. I onda sam ja preuzeo porodični biznis, proširio ga, napravio kancelarije u svim većim gradovima na Kipru, a sada je i moj brat advokat. Ima li dosta posla ovdje na Kipru? Da, zato što je to internacionalni finansijski centar i mnoge velike kompanije iz Rusije, Srbije i iz čitavog sveta imaju svoju finansijsku bazu ovdje da bi mogli da koriste pogodne poreze koje mi imamo ovdje. Inače, mi imamo kancelarije u svim većim gradovima na Kipru, ali i u Manchesteru, u Velikoj Britaniji i u Solunu. A verovatno ćemo imati i u Srbiji, ali za jedno dve godine. A evo ga Fotos Pitađis senior. Dobro večer, drago mi je što se upoznajemo. Ovo je tvoj deda. Da, ovo je moj deda koji je šef porodice. Ima 89 godina. Dakle, on kontroliše ovdje ceo ovaj blok koji pripada porodici Pitađis. I ovdje sedi da bude siguran da je sve ok, obožava Romanu. Kada je prvi put video, rekao je od svih tvojih devojaka koje si dovodio, ona je najbolja. Najviše mi se sviđa. I rekao je da izgleda kao Kipranka. Bravo, Snežana. Zabranjeno pipanje. Always the best baby, yeah. Da sam ja ljubomornija. Ne, nema ljubomora. Sam mnogo ljubomorna. Ovo je jedna od ljepa. Vratit ćemo se na Kipara razgovoru sa Romanom i Fotosom, ali pošli smo u shopping, nije bilo potrebno da idemo u shopping na Kipru, s obzirom na to da je u Zira centru počelo sezonsko sniženje cena od 30% do 50% i zbog toga idemo da vidimo koje to modne artikle morate da nabavite ako još niste za tekuću sezonu. Na njega teget kašmirski džemper sa belom košuljom, brown vunene pepito pantalone, brown mantil, kašmirski teget šal i tašna i naravno čizma glavu čuva, ali kačket dobro dođe kao modni detalj. A za nju super slim od tamnog džinsa Gap farmerke. Kožna jakna, više nego in kratke čizmice boje senfa i odgovarajuća tašna. I u isto vrijeme šal i džemper i kapuljač. Ovu zimu je nemoguće zamisliti bez sive boje i bez dugačkog džempera, kao ni bez prsluka, a još bolje ako je prsluk sa krznom i to ekološkim, kao ovaj marke Esprit. Ove sezone neizostavno morate imati majicu, tuniku sa šljokicama i bilo ženskim likom, panoramom ili nekim sličnim printom. Lakovane helanke su nešto bez čega se ni ove sezone ne može, a što se tiče marke Ovijeze, ni bez lakovane tašnice. Čarape i helanke je ovih sezona teško razlikovati, ali su neizostavni odevni predmeti, naročito dobro uz ove dugačke džempere i tunike koje su više nego in, a evo u kalcedoniji se mogu naći u različitim dizajnima, teksturama pa i bojama. A ispod svega, najintimnije ili intimisimi, glasom za ovaj tigrasto-crveni pompon.
Evo nas u predivnoj kući u mestu Cavo Greco, nadomak Aja Nape na Kipru. Pa Romana, kaži mi sad da otkrijemo našoj publici koja se pita da li ti sad živiš na Kipru i koliko vremena provodiš u stvari ovde kod svog dečka. Ne živim još na Kipru, živim u Beogradu, da tu dilemu konačno rešimo, da. Živim u Beogradu, ali često dođem, znači, ovde, ovo je njegova kuća, onda on, uglavnom, znači jednom mesečno ja dolazim ovde i on u Beogradu. Tako se nekako organizujemo, znači ovo nam je, ovo je za mene neka druga baza, Beograd mi je prva baza. Nisi ti pravi i u mraku. Vidim to, već bol u glavi. Jel uživaš na Kipru? Kako ti je ovde? Jel možeš sebe da zamisliš da ovde živiš? Da. Pa mislim da to nije teško ovde, da se ovaj uživa. Pogotovo ova kuća je zaista, ono, kako oni kažu, luxury. Skroz je... Luksus. Pa ne samo luksus, nego je opuštajuće. Jednostavno, ono, ljeti zbog ovog... ambijenta napolju, zimi, nismo išli u podrum. Ići ćemo. Da, jedna super istona atmosfera za to neko zimsko opuštanje. Znači, džakuzi, sauna, teretana, malo projektor kao u bioskopu za gledanje filmova. Jako teško se budim, pošto svaku noć uglavnom ostanemo do kasno. Ali da. Fenomenalno, tako da zaista... je onako opuštajuće. Da li uživaš ovde? Da, koliko god mogu, ali još više uživam kad Romana dođe. Naravno, lepo je čuti. A sada da se vratimo privatnom životu, sada je ljubav cveta i sve je okej, nakon mnogih priča koje smo čuli i kriza kroz koje ste prošli kroz vašu vezu. Koja je tvoja verzija priče? Jer ti si se u toj vašoj ljubavnoj situaciji uglavnom pojavljivao kao negativac. Da, bilo je puno priča u našoj ljubavnoj vezi u srpskim tabloidima i bilo je to vrlo neprijatno. Ali najvažnija stvar je, kao što si spomenula, da sada ljubav cveta i da je sve u redu i ne bih se vraćao na to. Mnogi će se pitati gledajući ovu emisiju, da li je možda ovo veritba? Imate li ozbiljne zajedničke planove? Pa ozbiljna veza ne mora obavezno da znači veritbu ili venčanje kao što evropska kultura nameće svima nama. Ozbiljna veza je ona u kojoj dvoje ljudi uživaju, lepo se provode zajedno, vole se, a venčanje i veritba može da dođe, ali ne mora. A što se tiče dece, one mogu da dođu. Evo nas kod Fotosa i Romane na Kipru. Evo, kao što vidite, došao je kuvar koji specijalno za večeras, za ovu božićnu večeru sprema jednu lepu ćurku. Biće to fantastično, jedva čekam. Evo, božićna jelka je već spremna. Naravno, kao što znate, na Kipru kao i u Grčkoj, iako su pravoslavci, Božić je 25. decembra. I evo, otprilike, dok vi ovo gledate, mi se još uvek nalazimo u našoj božićnoj atmosferi u Srbiji. Jelka je okićena, sve je fenomenalno, napolju sije sunce, što je najvažnije, i 20-ak je stepeni. I evo, nastavljamo priču koja je pomalo možda privatna i pomalo u ovom trenutku onako dirljive prirode. Romana, moram da te pitam kako se osjećaš, naravno sve je sad super idilično, imate divne planove za budućnost što smo čuli od Fotosa i nadamo se, ne želimo ništa da izvaksuziramo, nećemo ništa da najavljujemo, naravno takve stvari se ni ne najavljuju, niti se devojka ikad pita kada će da suda, naravno, niti ono, i student kada će da diplomira, to su neka pitanja koja se ne postavljaju. Snežana, bravo Snežana, ali toliki je više pritisak, srušio mi da mraza. Loš znak, nećeš dobiti skupe poklone. Odude da mraza. Ali hoćeš od Fotosa? Stavit ćemo večeras poklonano ispod jelke. Kako je? Christmas Eve. Kaži mi, znaš šta, moram da te pitan koliko god da je neprijetno. Kako se osjećaš kada on odlazi da vidi svoje vanbračno dete koje je sticajem okolnosti dobio dok vas dvoje niste bili, dok ste imali neki prekid u vezi? Da. Pa dobro, mogu da kažem da se dobro osjećam, da nemam taj problem.
jednostavno sam to nekako prihvatila kao normalno i mislim da to negdje ne narušava naš odnos, zato što smatram da dete nije ništa krivo i da je potrebno svakako da Fotos jednostavno posveti pažnju tom detetu koliko je moguće, jer on svaki put kada je u Beogradu ode da vidi svoju ćerku. Nemam zaista problem s tim, čak bih ja voljela da je vidim. Dobro, u svakom slučaju je veoma lepo i džentlmenski od njega da pruža podršku toj porodici. Da, to govori znači o njemu i govori o tome da je on to prihvatio i samim tim ja podržavam svaku njegovu odluku, jer ako sam već prihvatila to u jednom paketu, onda prihvatam i dalje. Odlazim krišom, a srce pamtit će te u najgorem svjetlu, ko da neko je na nas bacio kletvu. E, osjećam se pomalo kao iz onog tvog romana spota Još te koštam, pošto je to u pozadini ovaj automobil koji si vozila u tom spotu. Ne samo da je u pozadini automobil, nego sam ja taj spot bukvalno ovdje snimala, na toj lokaciji. To je taj čuveni Cavo Greco.